Zbog obilnih padavina u srednjoj Evropi raste vodostaj Dunava i u našoj zemlji. Dostizanje granica vanredne odbrane od poplava očekuje se kod Bezdana i Apatina. Poslednji visok vodostaj u Srbiji 2013. godine stigao je iz Mađarske. Ipak ovaj put situacija će biti značajno blaža, ocenjuju nadležni i dodaju da Vode Vojvodine raspolažu sa dovoljno ljudstva i opreme. Na našim nasipima, kojih je 1450 km, imamo 63 kritična mesta koja su oštećena delovanjem životinja, nesmotrenošću ljudi, vožnjom automobila i teških kamiona po nasipu. Nijedno mesto nije krajnje kritično, znači da je ozbiljno treba da se reaguje. Mi smo sa ljudstvom spremni, sa opremom smo spremni. Mi smo već počeli da se ponašamo prema operativnom planu, pa je veliki broj ljudi koji je danas trebao da bude ovde na takozvanoj smotri, već na terenu, naši ljudi su otišli u Bezdan, zatvaramo prevodnice, odnosno spuštamo kapije, ne dozvoljamo vodi da nam uđe u kanalsku mrežu unutra. Vodostaj Dunava narednih dana biće u naglom porastu, ali olakšavajuća okolnost je sušom ispražnjeno korito. Razvoj situacije zavisiće i od vremenskih prilika. Nama kao gradu svakako predstoji, ukoliko stvarno dođe i do padavina, da javne komunalna preduzeća kojima je to nadležnost, znači da čiste šahtove, da koliko toliko grad bude čist od lišća, od granja, od zemlje, da atmosferska kanalizacija može da dođe gde treba. Nekad kritične tačke se nalaze kod Banoštora, Beočina, bolnice u Slankamenu i tako dalje. Imate kritične tačke koje se nalaze u Južnom Banatu, one pre svega zavise od stanja na Đerdapu i situacija se treba kontrolisati sa one strane, ali u svakom slučaju čudi ste direktora vodoprivrednog preduzeća, mi ne očekujemo veće probleme s obzirom na stanje u vodoprivredi na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine. Prema poslednjim procenama, Novi Sad ostaće u granicama redovne odbrane od poplava. Pik talasa na Dunavu kod Novog Sada očekuje se između 24. i 26. septembra.